Pa majka mu stara, mi postali kovidaloži. Oni mi bolam da im gidu PayPalom šalju, a da se nikad u životu ne ukažeš. Nikog ospa, jednom u 20 godina. Pa majka mu stara, mora se zapare nešto i pretrpiti. Evo vam moja aspida, one ih ne može očima smisliti. Pa ne mogu, ne mogu. A što? Ha, dođu ovde, ne valja njima ništa. Te im skupo, te jeftino, te skupo, te jeftino, te... Eto, kod njiha u Švedskoj sve valja. Kod njiha u Švedskoj sve valja, pogotovo kad je onaj aus Fendelu. A? Akcija Bona u marketu, kupiš pile pojeftino. Ako ga ne pojedeš do akšama, fasuješ onu Sanelu salmonelu. Sanelu fasuješ? Ja! Sanelu? Od starijih jaja, pa ja od toga se fasujem. Od starijih jaja? Ja! Uuuu. Šta uuuu? Imam ti ja tu Sanelu već hladno 20 godina.